Nisu prošla ni 2 meseca od inauguracije Siniše Mašovića na mesto prvog čoveka Streljačkog saveza Srbije, a našem gradu i ovdašnjoj streljačkoj družini Smederevo poverena je organizacija kvalifikacionog turnira za Ligu mladih Evrope za region jugoistočne Evrope. Za prva 2 mesta koja vode na završni turnir u Laškom u Sloveniji nadmetali su se strelci iz Rusije, Hrvatske, Izraela, Ukrajine i Srbije. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da pozdravim mlade strelce iz reprezentacija koje učestvuju na kvalifikacijama Lige mladih Evrope. Takođe mi je izuzetno zadovoljstvo da pozdravim njihove trenere i vođe nacionalnih timova. Pozdravljam posebno i delegata Evropske streljačke konfederacije, gospodina Gorana Martinovića, i izražavam zadovoljstvo što je Evropska konfederacija poverila održavanje takmičenja kvalifikacije Lige mladih Streljačkom savezu Srbije, a Streljački savez Srbije Smederevo. Dragi prijatelji, dobrodošli u Smederevo, grad bogate istorije, ali i grad sporta u kome 10.000 mladih ljudi organizovanih u velikom broju sportskih klubova aktivno se bavi sportom. Istaknuti član te naše sportske porodice je i Streljački savez Smedereva sa tradicijom dužom od 1 veka i evo u kratkom vremenskom periodu domaćin i organizator još jednog značajnog takmičenja koje ovoga puta ima i međunarodni karakter. Zaista sam ponosan što se ovo takmičenje održava u ovom objektu, vidite u kakvim uslovima ovde radimo i mislim da su uslovi koje ovde imate možda jedni od najboljih u Srbiji. Za kraj samo da takmičarima i trenerima poželim da ostvare rezultate za koje su uporno, vredno i radno trenirali, da vam poželim ugodan boravak u našem gradu, a do godine da se opet vidimo na ovom mestu, ali ovoga puta na finalnom takmičenju za Ligu mladih Evrope, a do tada srećni živeli. Posle 2 dana najviše razloga za slavlje imali su reprezentacije Rusije, Ukrajine i Hrvatske. U disciplini vazdušna puška je bilo neizvesno do poslednjih hica. Reprezentativci Rusije bili su ubedljivi i mnogo pre kraja osigurali prvo mesto. Za mesto broj 2 borili su se strelci Hrvatske i Srbije. Više sreće, prisebnosti i koncentracije u odlučujućim momentima imali su Hrvati koji su zauzeli drugo mesto sa 50 bodova, dok je Srbija na trećem osvojila samo bod manje. Pre svega čestitke na dobrim rezultatima, rekli bi Rusi su došli u Smederevo i pobedili. Da li ste tako nešto očekivali? Ne možemo da kažemo da nam je bilo lako, bilo je teško, naši juniori su veoma mladi i bilo je prilično teško za njih. Ide u finale Rusija s kakvim ambicijama? Pobedili smo, to jest obe i puška i pištolj idu u finale, ali probat ćemo, imamo visoke ciljeve za finale, ali znamo da će biti teško. Ima li među momcima i devojkama u ovoj ekipi Rusije talenata kao što je ona bila takmičar svoje vremena? I hope so. Nadam se i verujem sigurno da će neko od njih biti zvezda u ovom sportu. Kakvi su utisci posle tog boravka u Smederevu, da li je zadovoljno uslovima u strelištu? It is a very nice city. It is small and it's very how to say it. I would say that it's warm. Veoma je mali grad, ali je jako lep i mogu reći da je topao. Strelište? Shooting range is new and it's really good. Polovičan učinak hrvatske reprezentacije, ali mislim da ste ipak pored svega zadovoljni. Pa zadovoljni smo polovično, očekivali smo, puška je otpucala svoje, iako je bilo malo tjesno, ali to je uspjeh u finale, ući, radujemo se o tom finalu. Pištolje, malo bili smo oslabljeni, to sam na početku rekla, a i malo su dečki slabije pucali nego što smo očekivali, nismo ušli u finale. Hoćemo li svetiti ponovo u Smederevu s obzirom na uslove koje se ovde nalaze? Pa nešto je bilo naznake govora da bi iduće godine možda čak finale se održalo, sad je to stvar Evropske konfederacije, nije nas. Puškašima je malo dospelo da prođu u Sloveniju, pištoljaši su malo slabije prošli, ali da čujemo da li je vaše utiske, da li ste zadovoljni? Pa naravno da nisam zadovoljna, baš sam tužna i boli me glava. Bili smo baš blizu, to je jedan krug, ali to je mlada ekipa, tako reći, još imaju oni vremena da napreduju.
Imali smo šanse, imali smo prilike, sve za njih bilo malo i novo i sa nekim opterećenjem su svi malo ušli, ali dobro, nije smak sveta, borit ćemo se za sledeću sezonu. Čujemo, postoje naznake da bi to moglo da bude čak i u Smederevu finale. Pa Smederevo je uzelo sve inicijative, u stvari gura oni to dobro, evo dobro su sada ove kvalifikacije, ne sumnjam da možda bude, ali ne, za sada se zna da je u Sloveniji, to je, da, a za sledeću godinu ja ne sumnjam da će se Smederevo da dobije. Pokazali su se dobri domaćini, kao i uvek. U gađanju iz vazdušnog pištolja Srbija se nije proslavila. U Lašku iz Smedereva putuju u selekciji Ukrajine i Rusije. Treći su bili Hrvati, a poslednje 4. mesto pripalo je domaćoj reprezentaciji za koju je nastupala Ana Valentijev, uzdanica streljačke družine Smedereva. Ana, završeno je još jedno međunarodno takmičenje. Vidim da nisi zadovoljna. Šta je po tebi odlučilo da kompletna reprezentacija, nažalost, ne prođe na finale? Pa iskreno, svi smo loše pucali, ne znam stvarno razlog zašto, tako jednostavno ispalo. Trudit ćemo se da bude bolje, naravno. Da li je bilo treme? Pa zapravo nije bilo treme. Svako nas je rekao da jedino u prvoj partiji prva serija jeste malo kao uhvatila trema, ali posle sve već bilo opušteno. Ali opet su imali te neke svoje probleme. Pehare i zahvalnice najboljim učesnicima ovog takmičenja uručila je gradonačelnica i predsednik organizacionog odbora ovog takmičenja dr. Jasna Raumić. Grad Smederevo je posebno zahvalan i počastovan što ste vi danas bili i ovih dana bili u našem gradu. Želim da se zahvalim svim takmičarima, naravno, organizatorima i Streljačkom savezu Srbije. Svima vama želim da čestitam na postignutim rezultatima, naravno dobitnicima nagrada da ih bude još više, onima koji nisu osvojili da ih na narednom takmičenju osvoje. Želim vam dobro zdravlje, vama i vašim porodicama, vašim trenerima, da se sledeće godine vidimo opet u Smederevu, ponesite dobre utiske iz Smedereva i pozdravite sve vaše kod vaših domova i u vašim kućama i u vašim gradovima. Hvala svima koji su doprineli da ovi dani budu lepi, sretni i veseli za grad Smederevo. Vama još jedan puta čestitam. Živeli, dođite nam opet. Za odličnu organizaciju kvalifikacionog turnira Goran Martinović, menadžer za jugoistočnu Evropu, uručio je predsedniku Streljačkog saveza Srbije Siniši Mašoviću i Bobanu Marinkoviću, sekretaru Streljačke družine Smederevo, plakete Evropske streljačke konfederacije. Čestitke na priznanju. Da li ima olakšanja pošto je uspešno završen trodnevni posao na strelištu Smederevu? Pa upravo tako. Samo se ne bih složio da je trodnevni, bilo je jako puno posla, jako puno vremena smo radili na ovoj pripremi. Jako je lep osjećaj kada se posvetite nečemu, jednoj organizaciji, jednog međunarodnog takmičenja na jednom jako visokom nivou. Jako sam srećan kada vidim sve ove ljude ovde koji su srećni, zadovoljni, koji će iz Smedereva otići sa jednim zaista lepim uspomenom, a mi smo se trudili da uradimo posao maksimalno dobro, da damo sve od sebe i jednostavno kad na kraju ovog turnira stojim ovde sa jagodom i šampanjcem, imam osjećaj velike radosti i ponosa što smo uspeli da jedan ovakav turnir izvedemo do samog kraja. Ana nije otpucala najbolje, da li trener zna šta je bilo u pitanju? Pa znate kako, to sam ja uvek pričao, pa domaći teren je ovde malo, da kažem, problematičniji, tako da trudit ćemo se, bit će to bolje. Mi uveliko već pucamo malu kalibarsku sezonu, tako da bit će to bolje.